drago mi što ste došli, tako veliko broj. Da. Mi smo spremili za vas jedan lep program. Malo recitacija, malo glume, malo plesa, tako da nadam se da ćete uživati i upustiti se. Deco, može? Da! Da! Dečaci, izvolite. Vidite? A ja onda pušim. Može bilo. Ja ću. Dobro, letirići moji, igrajte se.
Dobro su se snašli, gubčići moji, ali neka i ja ću se snašli. Ne bude me moguće. Vidjet će oni ko je snašli. Dobar dan, mama. Ima nešto lepo za učak. Pa da daj čudno smisle s pirom i palačinke s pekom. Ušto sam danas imao puno posla. Sam uspela ni kafu da popijem. Ja sam imala puno posla u kući, gde sam i bila, ali nisam puno. Kako to? Sam i dan su lepi i čarom priredni u vrtiću. A tako znači? Pa pošto su lepi i nisu mogli da srede svoje stvari, ni da srede kuću, ni da odu po hleb, samo su mogli da se igraju u dvorištu. A tako znači? A sad, zato što su lektiri, da mogu mi da jedu pored, da ću od gumije palačinke s pekmanom. Pa dobro, onda neka mi višu, jelo to mogu sad ne, pa mogu. Ali se možete, ja ću sve te igračke, mogu samo časne reći. Ova, ja mogu da odem samo u hlebu, prodavnicu mogu samo odići. Pa zar vi niste lepti? Nismo više, mama. To mi je, samo mi igrali. Sad smo opet sami ide. Može? Može li da? Može. Se vide mišići, pa se vide mišići. Može? Da, može. Thank you.
podrum. Za mene rekli da nisam za glumca. Kažu, nije previše za glumu, on to ne razume. Ti da nisi glumac, gle, puna sala. Svi u tebe gledaju, dobar nje šala. Dok su oni igraju u podrumu, oni obrazjaciju kao pravom glumcu. Let's go.
italijani. Može. Jesi joj spela? To znači da si spremno se spremno se spremno. Samo pratite svoj tekst.